to bilo u situaciji, opet da igrati se posle pobjede. Zato je on je tražio da proveri kolega. Šta je traži trener od Plavo? Ništa, trener Plavo. Da, on traži nešto i onda ovdje. Ja sam odbila, ali ovaj Vidor je pet koji traži sudu u borbi. Da, da. To je tenčko bio. To je bio. I onda se komutirati. Mogu je, naš Blazer. Koji je u... Pa to je mogu je dati odmah, ali verovatno da se mi nije bilo nekako da se... Bila je reakcija prije, znači Kramčo, pa Kramio, i onda Pak, i onda uvode da se bilo novo. Znači, sve je što da je